jel ti draži prvi debi ili ovaj povratnički debi? Joj, zaista ne znam, verovatno ovaj, eto verovatno ovaj što sam posle eto dve godine ponovo se vratila na teren, oba će mi biti u lepom sećanju i sigurno sam da ovaj događaj danas pred ovom publikom izvanrednom neću nikada zaboraviti. Iako je pauza bila dve godine, osjećaj je tu, bilo je prva asistencija pa onda koš. Pa da, osjećaj se nije nikako menjao, posebno mi je drago da tome još malo šut treba da poradim, ali ostalo će se vidjeti kako treba.